Dakle, ljudi, ja želim ovo. To je jednorog. Baš je sladak. Pa to je lakše od lakog. Pažnja na mene. Radi profesionalac. Ovo mi ne treba. A meni treba? Ovo je baš ono što sam hteo. Dakle, hajde da počnemo. Stavljam naočare i nastavljam da radim. O da, sad će biti nešto zanimljivo. Kucam, kucam, kucam. Još malo. Da, ja sam pravi majstor. Koliko ukusne čokolade. Ajoj, šta to radiš, dete? Dobro, neka te. A ja ovdje imam svoju hranu. Kako divan miris. Ne diraj, to nije za tebe. I još nije gotovo. Dakle, prvo ću sve iseći na ovakve komadiće. Da. A zatim poređati sve ovako. A ovo je najukusniji fil. Obožavam ga. A stavit ću ga preko. Da, kakva lepota. A sad ću uzeti roze fil. A ja ću uzeti ovo. Mislim da nije primetila. Da, stavit ću šta više fila. Ojoj, svašta. Gledaj kako treba. Da bi bilo lepo, treba uzeti fil različitih boja. Da, ispalo je preslatko. Gledajte. Kako vam se sviđa, jeli? Šta je ovo? Ovo je tako cool. Ups, izvinite. Dobro. Vreme je da se sredim. Da, sad je sve u redu. Okej, uzet ću šećernu vunu. Sad ću ukrasiti tortu. O, da, to je preslatko. Gledajte šta još imam. To su žele bombone. O, neverovatne su. Dobro, ukrasit ću ovim našu divnu tortu. Stavit ću sve preko. Zatim nacrtati facu i eto. Gledajte, ovo su oči. Kako su slatke. U stvari, čekajte. Imam ideju. Hej, bako, gledaj. Je li to oko ustima? Bože mili. To nije pravo oko. Ovo je bila šala. Vidi. Dobro je. Dakle, stavit ću oči ovdje. Cool, ali nešto nedostaje. Tačno. Kornet. Zašto neće da stoji? Hajde. Eto, završila sam. Da vidim. Joj, kako slatko. Bravo. Joj, šta se dešava? Pazite, ovdje radi pravi profesionalac. Samo pogledajte kakva lepota. Ali to još nije sve. Nastavit ću da radim. Treba probušiti rupu. O da. A sad ću uzeti moje omiljene M&M's bombone. Da. A mogu da ih sipam unutra. Sipat ću cijelo pakovanje. To je to. A sad ću se malo zabaviti. Pazite šta ću vam sada pokazati. Treba što brže završiti ovo čokoladno remek delo. Super mi ide. Jedna traka, zatim druga, treća. I posljednji dodir. Tako je. Bellissimo, sve spremno. Dobro, onda prijatno, dušo. Šta je ovo? To je prosto smešno. Kako smešno? Ali trudila sam se. Joj, dobro, sad ću da probam. Unutra je šarena. Pa ukus, nije nešto. Nije mi se uopšte svidjelo. Fuj!
Šta? Ne mogu da verujem. Kako god, šta sljedeće probati? Probat ću ovu tortu. Izgleda čudno. I ukus je skroz običan. Ne sviđa mi se ni to. Ojoj, šteta. Izvini, bako. A šta će mi ovo? Ovim treba udariti. Shvatila sam. Sad ću sve da uradim. Wow, koliko unutra ima bombona, nevjerovatno. A sad ću da probam. Divno. Obožavam ove bombone. To je pobednik 100%. To! Pobeda! Znao sam. A sada ja želim ovo. Jel može? Važi, a bit će urađeno. Dakle, uzet ću luk i iseckati ga ovako. Odlično. A zatim ću ga staviti u blender. I zatvoriti. A sada treba sve dobro izmešati. Tako je. Mislim da je dovoljno. Sada skidam. Kakav miris. Fuj, to je odvratno. Povratit ću. Strašno. Dobro, sad ću sve napraviti kako treba. Koju da izaberem? Mada, stavit ću sve. Prvo Kit Kat, a zatim sve ostalo. Posle ću dodati čokoladne i žele bombone i sipati sok. O, da, to će biti divno. A sada treba sve dobro izmešati. Da. Šta oni rade? Ma, vi nemate pojma. Gledajte na majstora. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Uzimam najlepši sladoled i stavljam ga u blender. Zatim dodajem mleko. I zatvaram. Da. A sada mešam. Uzet ću lepu čašu i sipati u nju koktel. Kakva nežna boja. Zatim dodajem šlag. I ukrašavam sve konfetama. O da, ali toš ni sve. Sada treba uzeti 2 kolača. Ubacit ću slamčicu i to je to. Sjajno! Hej! Ko je to? Evelin! Pa šta da se radi? Dakle, vreme je da isključim. Ups. Pa dobro. Sipat ću sve u čašu. Da. Zatim ću ukrasiti i eto, sve spremno. Pogledaj. Bravo, bitno je da se tebi sviđa. Hoćeš da probaš? Pa dobro, ne moraš. Eto, i ja sam sve spremila. Nekoliko slojeva od različitog povrća. Super koktel. Prijatno! Juhu, konačno. Hajde da probamo. Pa, nije loše. Probat ću sljedeće. Jau, fuj! Ovo je odvratno. Odvratno, ali zašto? Šteta. Vreme je da nastavimo. Šta je ovo? Ne, to je još gore. Ne sviđa mi se. Pa dobro, nisam uspela. Ovaj koktel izgleda dobro. Sad ću da probam. Oho, to je neverovatno ukusno. Divno, rešeno, to je pobeda 100%. To bilo lakše od lakog. Pa šta, ljudi? Hoćete da mi spremite ovo? Nema problema. Dakle, uzimam testo. Da. Zatim slatku vunu. Ona će mi također trebati. A sada gledajte, bit će veoma zanimljivo. Pažnja, pažnja. Treba će mi malo vatre. Sad ću otopiti ovu slatku vunu. Eto,
Ovakvi keksići ispadaju, pa zar nije prelepo? O, to nije bilo loše. A šta da radim s ovim testom? Bako, pomozi mi. Dobro, sad ću ti pokazati. Vidi, uzimaš komadić i praviš oblik. Tako je. Napravi recimo nekoliko komadića. Zatim uzimaš najslađe jagode i dodaješ učiniju kod testa. A zatim sve dobro gnječiš i mešaš. Da, tako je. Naše testo je spremno. A sad ga treba oblikovati. O, eto. A vidiš šta sam napravila, to su cvetići. A sad ću malo poraditi sa iglom za pletenje. Baš je lepo, zar ne? O, super, bako. A ja šta ću ja? O, znam! Sad ću brzo podeliti čokoladu na kockice. Zatim sve dobro mešam. I ispašće čokoladno testo. A posle ću napraviti ovakve oblike. Cool, stavljam sve na pleh. I treba mi nešto... A, da. Ko to? Odlično, nije primetio. To je baš moćna stvar. Dobro, vreme je da ispečem moje keksiće. O da, uspela sam. Eto, gledaj, bako. O, svaka čast. Ali moji kolači su super, jeli? Pa da. Odlično, završili smo. Prijatno. Wow, koliko svega ima ovde. Probat ću prvo ovo jelo. Pa, ništa neobično. Ok, idemo dalje. Sad ću probati ovaj cvetić. O, da, to je baš dobro. A šta je ovde? Probat ću. Wow! Ovo mi se najviše dopalo. Čestitam. Šta? O, super! Konačno sam pobedila to! Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!